Peppa Pig, Pepin ručak. Bio je to zanimljiv dan kod bake i djeda. Peppa i George su najprije djedu pomagali brati voće i povrće u njegovu vrtu. Djed je ubrao rajčice i pokazivao. Peppa, voliš li ti rajčice? Da, djede, ali znam tko ih ne voli. Sigurno misliš na Georgea. George, voliš li ti rajčice? Ne, ja ti zapravo ne volim jesti nikakvu salatu. Pa što ni krastavce, ni zelenu salatu? Pa pogledaj ovu divnu, lijepu zelenu salatu. Ne, ne želim. Oj. Djed se tome čudio, jer zapravo voće i povrće bi trebali jesti svi. George, pa ti ne voliš ni rajčice, ni salatu, ni krastavce. A koje povrće onda voliš? Upitao ga je djed. Pa, kad malo bolje razmislim, rekao je George, ja ti od voća i povrća najviše volim čokoladu. Ma daj, George. I svi su se krenuli smijati. Kada su ubrali svo voće i povrće, krenuli su prema kući. Peppa i George donijeli su baki povrće koje su ubrali. Oh, kakve divne rajčice! Pogledaj ti ovaj krastavac i salatu. Današnja večera bit će jako ukusna. George je gledao kako baka pere povrće i priprema ga za večeru. Mislio je da će ostati gladan jer on to ne voli jesti. Ali baka je ipak pripremila picu za svih. Ding, ding, večera! Pozvao je djed svih za stol. I tako su sjeli George, Peppa, djed, baka, mama i tata. George je brzo uhvatio picu i krenuo jesti. Svi su zajedno jeli i divno se zabavljali. Mama je stavila Georgeu malo salate na tanjur. Ali George i nije baš izgledao zadovoljno. Kada su svi pojeli, samo je Georgeu ostalo salate na tanjuru. George, ajde molim te probaj ovu ukusnu rajčicu, rekla je mama. Bljak, ne želim. George, pričali smo o tome, za hranu ne možemo reći da je bljak. Ajde probaj onda list salate ili krastavac. Ne želim. Meni se to ne sviđa i zapravo baš sam sit. Više ne mogu jesti. Stvarno, George? Pitala ga je mama. Onda nećeš moći pojesti čokoladnu tortu. Čokoladnu tortu? Pa nju bi zapravo mogao. Ali rekao si mi da više nisi gladan. Možemo se dogovoriti. Odluči, hoćeš li pojesti malo rajčice, salate ili krastavca? Pa mogao bi zapravo probati mali komadić krastavca, mali komadić salate i mali komadić rajčice. Kada je George probao salatu, uvidio je da zapravo i nije tako loša. No, odmah je zgrabio čokoladnu tortu i uživao u njoj. Čini se da se Georgeu vratio apetit. George voli najviše čokoladnu tortu, ali svi je mi volimo. Čiča miča, gotova je priča. Iako su čokoladne torte jako fine, nemojte zaboraviti svakog dana pojesti malo voća i povrća. Bog, pozdravlja vas vaš prijatelj Zmajo.